Evo ja u razgovoru sa mojim narednim gostom. Sa nama je Aiba, bokserski sudija sa dve zvezdice. A nikada se u srpskom boksu do sada nije desilo da nakon druge zvezdice sudija bude pozvan da polaže i za treću zvezdicu. Dakle, tog ranga sudiju do sada nismo imali, niti ima Srbija, a sa nama je Aleksandar Vučićević. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Evo, priča je svakako zanimljiva. Najpre ste bili bokser i kickbokser, a onda bokserski sudija. Da li je to zapravo i neki sled događaja? Da bi bio neko dobar i uspešan sudija kao vi? Pa ne mora, ja često kažem i to je u praksi pokazano, da ne moraš biti bokser ili kickbokser da bi bio sudija bokserski ili sudija u kickboksu. Ima kolega koje se nikad nisu takmičili kontakt sportom nekim, a dobre su sudije. A posle prestanka bavljenja, takmičenja boksom i kickboksom, ja sam dalje želio da ostanem u tom sportu na neki način i izabrao sam da to bude suđenje. Kakve su vaše prednosti uopšte? Eto, kažete naravno da se može naučiti, sve se može naučiti iako niste bili sportista, ali koje su vaše prednosti u tokom suđenja recimo kao bivšeg boksera i kickboksera u odnosu na one koji to nisu? Je li ima prednosti ili nema? Pa za sigurno da ima. Moje mišljenje je da ima prednosti, makar ono što sam ja gledao i što ja mogu primetiti. Neko ko je boksovo i imao kako se zove mečeve u boksu ili kickboksu, ja često to volim da povežem, ima dosta bolji osjećaj i dosta pre može da oseti neke situacije koje se dešavaju u ringu, a koje treba sankcionisati ili treba zbog nekih udaraca koji se zadaju, treba reagovati na vreme. Jer svaki udarac koji se zada posle nekog jakog udarca može biti, ja volim često da kažem, stresan za boksera koji je primio taj udarac. I ono što je najbitnije za sudije u boksu i što nama uvek ponavljaju, što i ja uvek ponavljam, je da je najbitnija, kako se zove, stvar i sudi, najbitnije, kako se zove, najbitniji posao sudije u boksu je bezbednost boksera u ringu. Tako da prvo bezbednost, a nakon toga sve ostalo. A da bi to sve bilo kako treba, ipak treba imati neke osjećaje kada treba brojati, kada treba prekinuti meč, kada treći step stop, kada reći break ili neku drugu komandu. Da li to znači da ovi koji nisu bili sportisti u tokom obuke za sudiju možda treba da osete po neki udarac? Ne, nikako. Ne, nikako. I oni, jedina razlika je što mi koji smo boksovali mnogo pre, odnosno odmah, čim počnemo suditi, već imamo neki osjećaj za takve situacije, a neko ko se nije bavio boksom, vremenom dođe do tog osjećaja i u svakom slučaju svi mi jednog trenutka to radimo dobro i onaj ko je boksovo i ko nije boksovo, a bavi se suđenjem u boksu. Osjećaj za pošteno suđenje, nameštene mečeve, to već se ne uči, već je stvar, je li tako? Svakog čoveka da pošteno radi svoj posao, pretpostavljam. Pa kod mene i uopšte kod svih mojih kolega ta opcija ne postoji. To je nešto izuzetno ružno i nešto što ne treba niko da praktikuje niti pomišlja da uradi nešto što će nauditi nekom bokseru koji treba da pobedi. Tako da je suvišno i pričati o tome. Ovo je bila samo konstatacija, naravno. Evo, rekli smo dve zvezde. Sada je treća u najavi. Prvi i jedini u Srbiji sudija koji će imati tri zvezde. Kako je do toga došlo? I šta te zvezde znače? Pa zvezdice ili zvezde, svejedno je, znači to je rang sudije u AIBA Boksačkoj federaciji. Imamo tri zvezdice. Prva zvezdica je, za prvu zvezdicu se stiču uslovi posle određenog broja godina suđenja kao zvanju nacionalnog sudije. I onda Boksački savez Srbije šalje predlog sudija za koje misli da treba da polaže za prvu zvezdicu. A IBA bira određen broj sudija, znači može poslati pet sudija, od pet, a IBA izabere jednog, nijednog ili možda trojicu, a možda i svih pet.
to sve zavisi od njih i od njihove potrebe za sudijama na toj teritoriji ili u okolini te teritorije. I nakon toga kada se položi za tu prvu zvezdicu, mora da prođe minimum godinu dana da bi se apliciralo za polaganje za drugu zvezdicu. I ista je procedura i za treću, s tim što AIBA i određeni predavači koji nam drže predavanje na tim AIBA seminarima i polaganjima imaju pravo da pozovu sudiju ako smatraju da ima određene kvalitete da polaže i ranije za treću zvezdicu. A evo, vi ste jedan od tih koji je od strane, dakle, Terija Smita, najvećeg svetskog predavača i supervizora AIBA, pozvani da polažete za treću zvezdicu pre nego istekne tih godina dana. Da, da. Zadovoljstvo je još i veće što je gospodin Terry Smith poslao mail u kome je pisala preporuka, odnosno poziv za polaganje za treću zvezdicu. I za sigurno to je za mene, a i za srpske sudije, veliki uspeh. Jer mi, kao što ste, mislim, i rekli, nemamo nijednog sudiju sa tri zvezdice. Sa dve imamo, je li? Sa dve imamo, da. Dobro. Imamo desetak sudija sa dve zvezdice, imamo dvojicu sudija sa jednom zvezdicom i eto, ja sam dobio šansu da polažem za tu treću zvezdicu. Dakle, po pozivu, nije po vašoj želji. Ne, po pozivu. Mislim, moja želja je... Šta je to vas dvojilo, evo, od ostalih kolega u Srbiji da baš vas pozovu za... Pa zato što ja sam bio na tom polaganju. Na polaganju u Jašiju, to je jedan grad na granici sa Moldavijom, ali te ne u Moldaviji, je bilo nas 25 sudija je bilo na polaganju iz celog sveta. Čak je bilo da su dvojice sudija iz Gvatemale, što je baš zanimljivo bilo. I ja mislim, po razgovorima sa kolegama, da je nas četvoro ili petoro iz te grupe dobilo poziv za polaganje, ubrzano polaganje za treću zvezdicu. Vi ste tad i upoznali Terija Smita ili je on samo gledao vaše suđenja? Gospodin Terry Smith je nedodirljiv čovjek. Znači, vi njega možete da znate iz priče, ali neka komunikacija sa njim nije moguća zato što je on takav i jednostavno toliko je specifičan i toliko dobro radi svoj posao da ne propušta ništa slučajnosti, niti bilo kakve vidove komunikacije koje nisu potrebni. Sem konkretno o boksu i suđenju. Da ne bude, dakle, nepotrebnih uticaja na odluke, je li to? Baš tako. Znanje jezika, koliko je bitno za tako nešto? Pa znate šta, naravno da je znanje jezika mnogo bitno i da svi treba da znamo bar jedan jezik, ne samo sudije. Ima određen broj reči koje mi koristimo ringu pored ringa i koje su sasvim dovoljne za suđenje i snalaženje i razumevanje onoga o čemu se priča oko ringa. Ali šta posle kada odete na pauzu ili kada odete, kako se zove, na odmor ili u hotel, treba sad kolegama pričati, komunicirati, a sa tim fondom reči to nije dovoljno, tako da je bitan engleski jezik minimum. Nije lako biti sudija ni u boksu, je li tako? Izgleda, da. Evo, moram da pročitam. Vi ste bili šampion države stare Jugoslavije i svih država posle toga u kickboksu, je li tako? Vi ste šampion države u boksu kao junior, treći na svetskom prvenstvu za juniore u kickboksu. Dakle, to ste negde sve do 30. godine takmičili. Vi ste bili član Metalca u Valjevu, je li tako? Bio sam član boksovog kluba Metalac i član kickboks kluba Valjevo. Boga mi, veliki zaista uspesi, to je previše medalja. Koliko vam to olakšava sad zapravo posao sudije? Rekao smo da je bitno, ali dakle niste bili običan ni bokser, ni kickbokser, već ipak šampion vrhunski. Pa ja volim često da kažem, nisam bio vrhunski šampion, bio sam dobar bokser i kickbokser. I za sigurno da postoji neki kredibilitet koji za mene kada je takmičenje u pitanju i raznorazna poznanstva i sudija i trenera i svega ostalog što mi je pomoglo da što bolje to radim. Naravno da su moje kolege, sadašnje sudije, meni sudile često mečeve dok sam ja boksovao i naravno da je njima bilo drago što sam ja izabrao da budem sudija i što sam pokušavao svaki put sve bolje i bolje da taj deo posla odrađujem i oni su u svakom momentu bili mi podrška i učili me i pokazivali mi kako nešto treba raditi, a kako ne treba, gde sam pogrešio, gde nisam. Ja sam sve sugestije i pozitivne negde prihvatio i skupom svih tih događaja došlo se do jednog rezultata.
do tog rezultata, da ste pozvani za treću zvezdicu. Evo, može li da se živi od suđenja u kickboksu, u boksu u Srbiji, s obzirom na to da evo, situacija boksa u Srbiji nije kao neko zlatno vreme? Pa, naravno da može. Mi imamo prilikom svakog suđenja imamo, kako se zove, dnevnice, putne troškove, kao i sve ostale sudije u bilo kom ostalom sportu. Često putujemo u inostranstvo. To je jedna, eto da kažeš... Radite, svakog meseca imate neko suđenje? Naravno, naravno. Ja sam trenutno, odnosno zadnjih pre meseca i po dana, postavljen je za predsjednika sudijske organizacije Srbije. I samim tim imam jedna od obaveza je da se što pre napravi jedan određen broj novih sudija koje će polako ulaziti u suđenje i baviti se tim poslom. Jer... Komentar na stanje boksa u Srbiji, s obzirom ako treba više sudija, da li to znači da nam se boks vraća na sportsku scenu? Pa, dolaskom gospodina Nenada Borovčanina za predsjednika Boksovog saveza za Srbije, za veoma kratko vreme su se desile velike promene i mnogo pozitivnih stvari. Jedna od mnogo pozitivnih stvari je, recimo, seminar za trenere, licenciranje trenera, seminar za sudije, supervizora, licenciranje sudije, supervizora za ovu godinu, predavači. Bokseri su bili na pripremama za 3 meseca preko 50 dana, što nije bila praksa zadnjih 3-4-5 godina. Mnogo boksera je vratilo se u salu zato što je sve što je potrebno da bi Bokserski savez Srbije funkcionisao i radio stavljeno u normalu i u ovoj godini će biti minimum od 10 do 15 mečeva koji će se održavati u inostranstvu, a svi ti mečevi, svi ti turniri su izuzetno jaki i svi bokseri žele da budu deo takvih turnira. Pomenuli ste mi u razgovorima, u pripremi za ovaj razgovor, naravno, da je vrlo važno i to što se mladi bokseri neće boriti sa starijim iskusnim bokserima, pa samim tim gubiti možda mečeve i volju za ovim sportom. To je jedna od prednosti zašto se boks vraća na scenu Srbije. To pravilo je uvek bilo prisutno u pravilima kada je boks u pitanju. Kada su međunarodni mečevi u pitanju, ne može se kalkulisati sa uzrastnom kategorijom, ali kada su u pitanju mečevi u Srbiji, što je AIBA dozvolila opet, mogu se spajati bokseri čija razlika u starosti je maksimalno 2 godine. Sada AIBA je uvela, kao i svi ostali sportovi, prvenstvo Evrope za boksere do 22 godine. Ili tako, oni to zovu U22, prvenstvo Evrope, gde će se takmičiti svi bokseri do 22 godine, kada uzrasta 17-18 godina, u kategoriji muškaraca i žena. A razlog takvih turnira je da ti bokseri pre ozbiljnih mečeva koji ih čekaju imaju isteknu neko iskustvo i osjećaj u seniorskoj konkurenciji sa njihovim vršnjacima. Ima li boksera u Srbiji? Da, ima. Ima li dobrih boksera u Srbiji? Da, ja često volim da kažem da su i Valjevo i mnogi gradovi u Srbiji rudnici šampiona kada je boks u pitanju. Valjevo je nekada zaista bio rudnik. Da, ali dosta. Cela Srbija je takva da ima dosta kvaliteta i dosta materijala sa kojim treba raditi i za sigurno imamo sjajne boksere koji će tek u narednom periodu zaboksovati. Problem do sada je bio što nije bilo novca da bokseri idu baš na te turnire koji će imati u ovoj godini. I naravno da vi ne možete znati kakav je neko i koji mu je maksimum ako ne ode na taj turnir. Evo, kakve pomenuli ste, dakle, bili ste bokser metalca, metalac se ponovo malo vraća na tu boksersku scenu. Kakva je situacija sa valjevskim boksom? Evo, neko ko je boksovao i neko ko sudi, ko ima širu sliku. Pa valjevski boks stagnira, nažalost, ali to nije ništa strašno jer u svakom sportu, u svakom klubu dođe vreme kada se pojavi ta stagnacija
i kada ima onaj, nema nekog ko ostavlja neki trag u tom sportu, konkretno u boksu kod nas. Valjevo trenutno nema nekog materijala i kapaciteta, ali ono što je dobro, pojavili su se ljudi koji stvarno žele da pomognu klubu, koji daju sve od sebe da u svakom smislu taj klub uzdignu neku višu lestvicu i ja se nadam da vrlo brzo će se pojaviti neko ko će osvajati medalje na našim takmičenjima i takmičenjima inostranstvu, a da iz Valjeva. Kažu, nije human sport, ali ipak da kažemo da to i nije toliko... A ne, nije human, ja to ne mogu da dozvolim da se kaže, zato što je američki futbal bar 20 puta nehumaniji nego boks. Još rukomet je isto grub sport. Da, ali gledamo lete pesnice u lice i... Pa dobro, ali tu su sudije da spreče bilo kakvu štetu. Evo, i kada očekujemo tu treću zvezdicu i kada vas gledamo možda na nekoj olimpijadi ili svetskom prvenstvu? Pa moj cilj, ja ću biti najsrećniji čovjek na svetu ako to bude Tokio. A ako ne bude Tokio, onda... sljedeća olimpijada, znači cilj mi je olimpijada. A što se tiče polaganja za treću zvezdicu, imaju dve varijante. Prva je da oni osjete potrebu da treba što pre da polažem i onda me oni pozivaju na polaganje. A druga je da ja sam izaberem turnir i vreme. I ako ja sam budem biro, to će biti krajem godine u New Delhi u Indiji, ja mislim. Da vam poželimo uspeha. Može li da se desi da ne položite za tu zvezdicu? Naravno, da. Ima određeni broj poena koji moram da imam. Ja sam imao 97 poena od 100, a sa 84 se pada. Evo, onda vam držimo palčeve da vas pozovu i pred New Delhija svejedno ili tada. Uglavnom da dobijete tu treću zvezdicu, da Srbija ima konačno i sudiju se tri zvezdice. Hvala u svakom slučaju. Daću sve od sebe da svoj grad predstavljam kako treba, kao što sam i do sada radio i da u našem gradu, da naš grad bude prvi grad u Srbiji koji ima sudiju sa tri zvezdice. Hvala vam i puno uspeha u daljem radu. Naravno, sa nekim sljedećim uspesima čujemo se ponovno i vidimo u našem programu.